U odnosu na našu odluku o tome da nećemo učestvovati na izborima, imali smo jedan veoma turbulentan period, ne samo u Srbiji, imali smo u celom svetu. Dakle, ta pandemija koronavirusa koja je potpuno promenila društveno-političke okolnosti. I ono što je ovde još bitnije, mi smo videli kako izgleda kada jedan režim u svojim rukama ima 400% vlasti bez ikakvog otpora. Dakle, koliko im malo treba i koliko im odgovara takva situacija da bi od naših građana ponovo napravili podanike kojima će odrede kad će da šetaju svoje kućiće, kada će penzioneri da idu u prodavnice, kada smeju da izađu napolje, kada ne smeju, kada će ih optuživati što su oni krivi za nešto za što apsolutno ne snose odgovornost. Videli smo kasnije kako izgleda Skupština kada u njemu nema nijednog opozicionog glasa i kada se u stvari svetu predstavlja jedna predstava kako je u suštini ovde sve normalno. Dakle, mi smo rešili da to više ne dopustimo da sve to prođe, dakle, bez naše borbe, da to prođe bez nas, da budemo van svih tih tokova i da sve te institucije, da im do kraja prepustimo, dakle, da ta skupština zaista bude do kraja majna skupština, ti izbori zaista do kraja budu Vučićevi izbori, ipak je to malo i naše. 21. juna se ništa neće završiti. Završit će se u stvari samo jedna etapa, dakle, ova borba će biti etapna i trajaće dosta dugo. Tog 21. juna uveče ja se nadam da će Srbija dobiti jednu istinsku opozicijnu organizaciju sa jasno artikulisanim, profilisanim političkim porukama koji će predstavljati u Skupštini jedan deo građana. Dakle, naravno, predstavljati ćemo sve građane, ali u prvom redu one koji će nama dati glas. Dakle, mi tada postavljamo temelje za neku dalju političku borbu, nastavljamo saradnju sa našim kolegama koji su odlučili da ne učestvuju na ovim izborima, dakle, nastavljamo institucionalnu i van institucionalnu borbu, očekujem da će ona biti još jača, da će biti još raznovrsnija i da očekujem da ćemo 21. juna biti jedan dan bliže slobodi koja će doći u nekom trenutku, to jest ne doći, nego za koju ćemo se izboriti.